Nemanja Petrović i Velid Handžić nam dolaze na scenu. Nemanja Petrović iz Crne Gore, iz Podgorice, ima 26 godina. U timu Jelena Karleuše. Prvu pesmu koju nam izvodi je pesma Petra Graša, Utorak, jako je subota, ali nema veze. Nemanjina supruga, da ne pogrešim. Da, utorak, čudan dan, subota je još čudnija, ali subota bez Zvezda Granda ne ide. Hajde da ga čujemo. Pred tebe razliću svoju bol, ko crno vino na bijeli stol. I još nosim onaj trag što boli, ali je drag. Bravo. A tebe nema i nema te. Bravo. Prolazi bravo. Još jedan utorak, sve ide, znam, moram biti jak. Dobar. Al čuvam jastuk naš, tek ako zalutaš. A tebe nema i nema te. Bravo, Nemanja. I sve dok živim i dok imam glas, ja plakaću za nas. To me život okuje. Top, top! I sve dok živim i dok imam glas, ja plakaću za nas. Bože, daj da budem jak. Bravo! Da mi prođe utorak. Da mi prođe utorak. Bravo! Toko je zbunio pevanje Đorđa Davida da je glasao za dvojku. Pa su ga onda Bosanac i Jana pomenuli da mora da vrati na jedan. Bravo, može onda da daj za broj dva, ali nije, mora odličan da ga prvo čuje. A ja bravo onda prvo moram da kažem ko je u pitanju. Velid Handžić, dobro poznata lice. 24 godine iz Kaknja, Bosna i Hercegovina. Velidova devojka je ovde pored mene, dobrodošli. Hvala vam. Kad sretneš Hanku, jel? Safet Isović, prva pesma. Sad će da padne. Kad sretneš Hanku, jedu baku. Bravo. Meni je ovo interesantan, ne znam zašto. U sokaku. Bravo. Sela mi je pozdravije. Mili i Ana su dali glas za Velida, sad trenutno je 3-3, ponovo Nemanja Petrović,
od Petra Graša do Milana Stankovića. Ovo je, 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 ovo je Balkan. Za zupice stisni me, kisni me, ljubice, na grudi pritisni me. Ljubiš me ko palavica, nije te sram. Beograd, Beograd, ja bezobrazan. Jedino, jedino čika Saša sedi. Brzo će ustati on. Ljubiš me ko Beograd, Beograd, ja bez obraza. Bravo, bravo, evo imamo ovde četiri glasa trenutno, sad ponovo Velid Hadžić iz Kaknja. Pitaju me, pitaju. Šerif Konjić, druga pesma. Kad će svadba? Uskoro, zvaćemo vas. Koliko me ja tebi, jer ti si mi sve. Kako ne bi sve me lijepo veže za tebe. Kako ne bi sve me lijepo veže za tebe. Pitaju ko je žena ta, to je žena mog života, moja sudbina. Potpuno pogrešan program, potpuno. Pitaju me, pitaju ko je žena ta, to je žena mog života, moja sudbina. Povukla, isključila. Pa zna zašto. Da li se sigra, što bi rekla deca? Bolje da vrati. Bolje da vrati. Ko da, taj mora i da vrati. Pitaju me, pitaju, ko je žena ta? To je žena mog života, moja sudbina. Pitaju ko je žena ta, to je žena mog života, moja sudbina. Woo! Bravo! Ajde vidimo pet, pet, ja ću pet, četiri. Ja sačekati ovu petu sekundu i da zvanično kažem šta, Mili, šta je sa... Na, to. Mili, nisi glasao za ne, Kec? Ne, na kraju bilo je, pa dok sam pristizala, jedan se ugasio. Pustite mi na miru. Znači, 5-4. Dobro, tako. Ispoštovali smo proceduru, ali delovalo je da će biti, mislim, mnogo bolje. Čak se i Marija raskomotila u jednom trenutku koliko je bilo dobro. A evo šta glasovi kažu. 5 za Nemanju Petrovića iz Crne Gore. Bravo, čestitamo na osvojenih 5 glasova i što si obezbedio svoje mesto u baražu. Velid Hadžić, Kakanj, Bosna i Hercegovina, 4 glasa. Takođe baraž, ali za nijansu... Moj glas je bio upaljen tokom prve pesme za kandidata broj 2, što će reći da bi bilo 5-5. Ali sam ga ugasila tokom druge pesme. Dobro, pošteno, imali ste pravo na to, da. I ti si Violeti takmičar. Prema tome sve smo rekli, Jelena im predstavnika Nemanju. Dobro, moram da priznam zaista da malo sam iznenađen od Milija, ali on će to da objasni.
za kandidata broj 1. Kako će da objasni? Ali ja to znam već unapred. Vrlo mi je bitno da čujem šta kaže gospodin Milić. Vanili. Milić. Milić. Hoćeš me odmah prekineš ili... Ajde da probamo da ćutimo dok neko priča. Ajde, ajde. Ko pisne? Ko stisne sad? Stisne. Sad. Ali nećemo dužiti. Odličan styling. Odličan performance. Sve je bilo odlično. Ali gledaj, ja sam morao da ti ukažem na jednu stvar koja može da te košta jako puno. Ti kad izađeš, sve je bukvalno savršeno. Čovjek, tvoj izlaz rica i sve. Ali sva tvoja energija, ti kad gledaš okolo, sve je tu oko tebe. Ti nisi najvažniju stvar uradio sa tim glasom, sa tim izgledom, sa tom sigurnošću. A to je da tu energiju koju dobijaš od nas, da digestiraš i da pošalješ daleko ispred sebe. Sve si uradio ovdje ovako oko sebe i sve si uradio savršeno. I gledaj, sigurno bi ti dao glas, samo sam hteo da te uputim na to, radi toga što od tog momenta kad počneš energiju da bacaš napred, ti postaješ pravi performer, pravi umetnik i možeš da izvedeš sve. I ništa drugo. Hvala. Petroviću, kako bi Milo Đukanović odgovorio gospodinu Milju na ovo što je on rekao? Ne miješaj se. Ne bi odgovorio. Da, Milo Đukanović, kako bi on sad to njemu odgovorio? Tiho. Okrenuo bi se i otišao. Pa, Mili, mogu ti reći da si malo podbacio, realno? Pa može, bolje da dragoš. Podbacio si, Mili. Bolje ti, Milo, pokušaj dobro i zapamti šta sam ti rekao. Nisam tebe, Mili, pitao. Znaš. To je Mili, govorio si već. Ne, sad sam ja Milo. Sam Milo. Dobro, kako god. Bravo, se tiče drugog kandidata, glasao sam za prvu pesmu i za izbor prve pesme i za veselje koje je donio. Mislim da to treba nagraditi. Ja imam utisak da Mili u ovom našem show programu želi uporno da se približi narodnjacima, da pokaže narodu, pa ja sam narodni čovjek, ja volim narod. Tako je. Ja to tako imam neki utisak, ne znam recimo šta kaže recimo Ana. Minira, upravo si. Ali on je Minira, više radio narodnjaka u karijeri nego zadovoljava. Pravo takvičara koji je, ovo što je rekao sada, mogao je da mu da glas i da kaže, ej, ukazujem ti na ovo, tako pripaz. Je. Tako je, ali ne bi to bila ta poruka. Da je dobio 6 glasova, ne bi to bila ta poruka. Ali moraš priznati da to nije baš razlog da mu ne daš glas. Da. Je. Kako Pevao ja je mislim perfekt. Da bi to bila poruka oni su vrlo jasna da si ipak, mu rekao. Da, dao glas i rekao, dao sam ti glas, ali moram da ti skrenem pažnju na to. Ovo je najbitnija stavka na sve ovo što momak posjeduje. Jeste, ali su oni amateri. Bacio si senku si bacio sad. Da, jeste, bacio senku. Zaista jesi, svoje glasno. Mi smo ga vaše mišljenje. A ne mogu ja da razmišljam ko Bekutaj Popović, brate, niti želim. I to je istina. Ali mi smo ga ozbiljno nakazili u jednom krugu gde je bio pred teatrom, gde je mnogo sekao i on je dečko apsolutno pokupio priču, pokupio nauku. Đorđe, ti si meni večeras. Đorđe, meni je data reč. A izvini, ćeo. Znači, ti si stisao. Ne. Bio, o Miliju se radilo. Velide, prva pesma baš bila onako nadahnuto i lepo i dosta tačno i imao si emociju i... Tu pesmu, pa mislim, skoro nismo ni slušali u ovom takmičenju, kad sretneš Hanku. Mislim da je niko nije pevao. Niko. Samo nikad nije kasno je pjevana tamo. Ba tamo, to nas ne zanima. Trebao si da uzmeš tu matricu iz Nikad nije kasno, na primer. I možda bi ostavio još bolji utisak. Zaista je interpretacija... On je drugu pesmu trebao da otpeva, recimo, Bosno moja divna Mila. Tako onako, je. Da nas razgališ do kraja. Tako veruj, je, evo, ja sam to dao. I očekivala od tebe da zaista... Znaš zašto? Ostavilo je upitnik pod druga pesma. Kako počinje početak strofe? Koliko me ja u tebi... E, tako si i pevao. A jel mogu ja samo da kažem? Molim te. Kako ne, možeš. Ja ovu... Tiho! Čekaj. Pusti ga, neka kaže. Ajde. Ja sam ovu drugu pjesmu samo dam vježbu, jer smo dan pred... Prije 2 dana su meni javili da ne valja ta matrica koju drugu pjesmu smo pripremili. Mi smo drugu pjesmu vežbali. Da. Stop! Kaži mi, koliko se baviš ovim poslom? 7 godina. A? Jer, samo, molim te, Ana, jel pevaš inače, tezgariš do, sve? Da.
Pa šta imaš da vežbaš neku pesmu od milion pesama? Ti si sad našao pesmu koju treba da vežbaš. Pa imaš milion pesama koje pevaš svako večer tamo gde pevaš. Pa dobro, ali kad neko zna da je nije vežbao iz vrema, osjeća se polu nesigurno. Čekaj. Tako šta? Je i delovao. Mi je. Smo mesec dana vežbali drugu pesmu. Matricu smo imali takvu kakvu smo imali. I onda su nam rekli iz Granda da ta matrica nije dobra. Poštujemo, prihvatamo, ali smo morali. Mesec dana vam je trebalo da ukapirate da matrica nije dobra. Imamo 25.000 matrica. Dobro, ali pa mi nismo u tih 25.000 našli pesma. Toliko ima pesama koje pevaš svako večer, gde si sigurno da nemaš šta da vežbaš. Ja mislim, ali se čovek osjeća nesigurno kad zna da je nije vežbao. Eto, to ja je to. Ja mislim da je druga pesma promašen izbor. Jeste. Da. Tako je, nije ni bila u izboru. Mi smo je silom prilika za noć odabrali i stavili. Dobro. Šta da radimo, eto, morali. Eto, to razumem. Dala sam ti glas zbog prve pesme, to hvala. Da se razumemo, da. Jer si je zaista otpevao onako kako se to pjeva u Bosni. Hvala puno. Šta kaže Marija? Ja kažem, prvo kandidat broj 1, večeras je bio dobar. Pogotovo druga pesma. Tako je. Precizno, tačno, u prvoj su ti se omaklo ti se jedno 2-3 falšića na onim izdržavanim tonovima, ali tebi sam, zapravo kandidatu broj 2 sam isključila glas tokom druge pesme, nije mi se to velide svidelo. Šta sad radim? Praštaj. A dvojka, ti si pravi predstavnik pop muzike, nekako. Ti to baš živiš, ti se tako ponašaš, ti takav program pevaš. Ja moram da priznam da se to meni sve večera zaista dopalo. Bravo. Hvala. Da čujem šta kaže Bosanac. Pa ja bih prvo krenuo, ja ću ipak nešto pametno da kažem u odnosu na ove sve diskusije. Ne bih da se neko nađe prozvalo, hoće se javiti odmah, ili se već javio. Prvi kandidat, stvarno si bio odličan. Odličan. Jedina moja primedba može biti pozitivna ili negativna, kao poznato kritičara u stilu oblačenja. Ti meni deluješ večera, samo ti fali ona kapa, onaj vizir, kao specijalac za razbijanje demonstracija. Tako je. I meni je to okej ako se zadrži na tome. Ako počneš da nas deljaš, bato, onda se povlačimo ili... Ma znamo i mi Mare, da, nije to problem. Ali si bio odličan. Tako je. Hvala. Što se tiče Hanžića. Hanžiću, postoje pjesme koje se pjevaju na tezgama bilo gdje i gdje niko ne zamjera. Postoje pjesme koje su otpjevane jednom od jednog najvećeg sevdalije. Koga ne treba, naročito sa tvojom bojom glasa, sve si ti otpjevao, ukrase, melodije, sve. Ali tvoja boja glasa ne smiješ da pjevaš Safeta, naročito kad sretneš Hanku. Da. To je takav pečat. To je takva pjesma koju je on pečatirao. Da je to prva greška. Ne znam što. Prva greška. Drugo, druga greška. Tebi se sve više i više pojavljuje... Evo, Safet i više niko da ne znam. Pojavljuje nos. Dok ne umre, tako je. Šta se događa, ne znam. Viki nije doktorica. Ona ne može da ti tu pomogne. Međutim, u drugoj pjesmi, to je bilo jedno, tako jedno... zgužvavanje svega. Ja sam bio na neki način tvoj fan ovde. Meni se dopada kako... da sam ti ja mentor. Ja dalje od zajma ne mrdo i hirze polovine i ti bi išao ko nož kroz sir. Ovako bi prošao do finala. I još jedna stvar, to je... Da li je moguće, što je rekao gospodin Popović, prvi put bi se složio s njim, da ti 7 godina pjevaš i ne možeš uzeti mujo kuje? Tači. Bilo šta. Što su svi pjevali. A ko bi vama ugodio da je uzeo bezerdalinke, bilo bi zašto je uzeo bezerdalinke. Nemoj se petati, izvini, molim te. Nemoj da ulazimo u dijalog. Pusti me da završim. Bilo šta. Sem ove pjesme, kad sretneš Hanku ili Moriće,
To je čovjek otpjevao jednom za sva vremena. Pa, može znači se pjevati. Znači niko više da je ne pjeva. Ne, Boske. Može pjevati na tezgama, ali ne može on Marije ni svojom tači. Bojom, ni načinom koji je interpretiran. Nemoj sad da ga oderem ko panta pitu. Ma bez veze. Ajde, ajde. Ne, da više odreći od ovoga što si ga odreći. U redu. Recimo, mogo je da peva, lijepili su mostarski dućani. Ma mogo je da pjeva šta hoće. Pa edi, to bi bilo top. Čekaj, slažem se. Dobro, Snežana, izvolite. Sad ćeš dobiti. Usprotivi se ponekad. Usprotivi se meni. Mentoru ponekad. Da. Nametni mu ono, pokaži šta ti leži. Dobro, Boske, molim te. Izvinjavam se, Popoviću, ne upadaj, sad ću napustiti momentalno. Jelena, da, bravo, vece, ajde, tebi i Miri, bravo za prvog kandidata. A tebe, Mili, sram te bilo. Popustilo te. Snežana, izvolite. Kandidat broj 1, po mom mišljenju su nepravedno poslati u baraž. Trebalo je da ideš direktno, jer si ti pevač koji to je večeras apsolutno zaslužio. Uživala sam. Hvala vam. Kandidat broj 2, neću ništa govoriti osim da ukoliko prođeš, dobro povedeš računa. Po mom mišljenju si pogrešno odabrao i prvu i drugu pesmu. Dobro, okay, meni je žao samo što kandidat broj 1 mora čeka kraj emisije, inače mogao da krene za Podgoricu, daleko je Podgorica. Aj, čeka ga Milo. Dobro, Marija. Ne, Marija, Viki. A ja. Ko što se tiče kandidata broj 1, sve je rečeno, bio si fantastičan, zaista mislim da si zaslužio da ideš direktno, ima istine u tome što je Mili rekao, ali proći ćeš ti dalje, ti si jako dobar ovaj kandidat. Hvala. Što se tiče Velida, sve ovo što je rekao je istina, samo što ja moram da pitam, ne znam, mislim, rodio se taj ko će da ugodi žiri, ali sve zavisi na koju su nogu ustali. Ako peva dve pesme koje su sevdalinke, bit će što peva dve sevdalinke. Ako peva po originalu, kopira original. Ako ne peva po originalu, ti ne možeš, tako se samo je otpevo taj i svi ostali više nikad nemoj da je zapevaju i više nikad može na tezgi, ali nemoj na televiziji. Čekaj, nije taj, Safet Isović je otpevo. Kogod je otpevo? Pričamo sada što si mu rekao da ne bi mrdnuo dalje od Zajma i Himze, jel tako? Slažem se s tobom. Apsolutno. Po boji glasa, da. Molim, da, slažem se s tobom. Ali, da je pevao jednu pesmu Zajmovu, jednu Himzinu, našli bi mu dobio zamerku. Dobio bi 6 glasova. Što nije? Čekaj. Našli bi mu zamerku, možda ne ti, ali bi se neko našao sigurno. Mili bi našao. Zašto je dve sevdalinke ili dve u tom fazonu? Zašto nije nešto moderno? Zašto nije nešto... Ja, Bosanac, ne znam kako da ugodim, ovde ima 9 ljudi. Viki, ne trebaš ti da ugađaš, ti si loše pjesme odobrila da dečko koji 7 godina pjeva i sebe dovede u ovu poziciju. Boske, ali prva pesma je bila zanimljiva. Prva pesma je lima, ja je slova. Ne, hoća da iskomentarišem prvo. Čekaj, Viki, kako Snežana sad kažeš nedopustivo? Samo je koda bila. Druga pesma, ti si isto rekla da druga pesma nije bila dobra. Ne, ja sam rekla obe. Obe je promašio. Pa što si mu dala glas? Zato što je dobar pevač. Pa što je dobar pevač? Zato što je ti... U prvi je jedino tačno kodu otpevo, kraj sam. Ovo drugo je sve bilo. Lepo, čak mu i Marija dala na prvu pesmu glas. Pa i to na kraju. Valjda znam šta govorim. Vi izmišljate toplu vodu. Svi isto mislimo. Ajde, Popoviću, nemoj da daješ više svoje komentare. Aj, čuti, Bosanac, molim te, dosta, ajde. Napustit ću kuću. Što sam ja definitivno shvatila večeras je da nam, u stvari, Mili uopšte ne treba u ovom takmiču. A kako Mili? Šta će nam? Šta će nam? Što si ga dobro? Po otku znam, nemam. On treba da vodi grand i gotovo. Što je došao Mili sa nama ovde da radi? Pa ja sam mislio... Nama je on nepotreban. Znaš šta, ja sam mislio da je on sveža krv. Ja nisam znao da je on bajata. Ovo sveža, ovo nije sveža. Šte, nemojte pretjerivati sad. Nemojte da nam dirate. Mili je naš drug. Samo da nam ne dirate. Mili, uopšte nije jasno šta će nama Mili. Samo te unutar. Možda Mili u početku nije ni bio onako, pa znam da je bilo dosta komentara njega, ali mislim da se Mili potpuno uklopio u svoju našu. A drugo,
da nisam napravio audiciju u junu mesecu prošle godine, ne bi ni bilo potrebe. Ne bi došlo tih novih 120 kandidata i mislim da su tih novih 120 kandidata dali i svežu krv ovde. I ja se šalim. Ovo je više bilo retoričko pitanje, šta će nama Mili, nisam tražila odgovor. S druge strane... Milo, samo malo, molite, ko pisne zna šta stisne, ćuti. Kako vi, gospodine Đukanoviću, reagujete na ovaj višak demokratije i demokratskog glasanja u zvezdama Granda? Šta biste vi kao jedan ozbiljan političar rekli na ovaj višak demokratskog glasanja u zvezdama Granda? Pa, rekao bih da... Ćemo ukinuti mi to, uskoro. Da je moglo bolje. Realno je moglo bolje. Ali, popravit će se, naravno. Ne sumnjam, sigurno. Odličan je. Popravit će, mora da se popravi definitivno. Odlično. A sa druge strane, slušala sam i Nemanja. Bravo za večerašnje izvođenje, bravo za nastup. Bio si dečko bez greške. Svih 6, 7, 9, 109 glasova si večeras dobio i zaslužio. I to svako pored malog ekrana misli i vidi i čuje i tvrdi i zna. Sa druge strane, slušala sam Bosanca. Evo, ja sam morala zapišem neka imena vezano za drugog kandidata. Dobro. Meni se, na primjer, drugi kandidat... nekako, na neki perverzan način ti se meni dopadaš, dečko. I moram da kažem da to je perverzan način. To je karakterna crta, ja nisam takav. Ja nikad u životu nisam čula ove pesme, nikada nisam čula, zapisala sam Zajma, Himzu, nikad nisam čula, zapisala sam. Daj bre, pevalo ti se u kući, majka ti je bila bre, urednik ti je misija. Nikada nisam čula za njihovo ime, za izvođenje njihovih pesama. Pa si čula za pesmu, Emina? Samo malo, ja sam večeras slušala Velida i Velide, pogotovo u prvoj pesmi. Ja ne znam kako zvuči original, ali ja sam tebi verovala. Meni se to svidelo. A to što ti kažu nemoj, jer samo on može da peva i niko drugi, ja nikad nisam čula original. Meni se ovo svidelo. To mi mnogo znači od vas. Hvala. Eto. I to ti je jedina istina. Tako je. Tako je. Bravo. Ne znam ko je Zajm, ne znam ko je Himzu i ne želim da znam. Bio si dobar, izgledaš kao Sean Penn. Nisi bio dobar kao moj Nemanja, ali si bio dobar. Moramo da te naučimo ko je Himzog polovina i ko je Zajmanović. Ne želim da znam, hoću da znam kako vi pevate. Tako je. Vi pevate svojim glasom. I svako ima pravo da peva pesmu od koga god hoće. Ako je dobro, ako se mene sviđa, ja ću glasom da. Tako je, ali ako ne znaš ko je Himzo polovina, molim te, moramo da te naučimo. Baš me briga! A ti, Nemanja, lutko moje, idi u Podgoricu tamo i dogodi na Eurosongu da te vidimo kao predstavnika Crne Gore. To sam došao u grad. Dobro, da znamo čije je bila zadnja. Ko ne zna za Himzu, polovinu neke se govorimo. Nama je drago što ćemo uživati ponovo u vašim izvedima. Ko ne zna za Himzu, polovinu neke se govorimo. Gde će Himzu Čerina boriti za odlazak grad peti krug, obzirom na to da su toliko komentarisali vama. On zna ko je Himzu polovina. I još bezobrazan kaže da jedi govna. Više dati rakiju. Vidimo se ponovno. Šlihtero jedna, šlihterska. Sada prelazimo na naredni muzički par. Hvala.